rezultat. Moram da kažem prvo da da nije bilo toliko teško, međutim da sam se jako dobro spremio i zbog toga. I to je uticalo da bude tako. Na takmičenju se rade 5 zadatka. Celo takmičenje je trajalo 4 sata. I konkurencija je bila jako velika. Meni je iskreno bilo i više nego dovoljno vremena, jer sam završio čak i pre. Za neke zadatke sam bio siguran da mogu odmah da ih uradim, međutim, neki zadaci su mi zadavali malo više problema, dok se nisam setio kako da ih uradim. Recept je samo rad, istrajan i naporan rad, i to ne nedelju dana pre takmičenja, već tokom cijele godine. I to je prvenstveno ono što utiče na uspeh na takmičenju.